Zdravo, dragici i dragići moji, i dobrodošli kod mene. Nije me bilo jedno vrijeme. Jeste, ali ne mogu sad da kažem da iz nekih opravdanih razloga i zbog čega je, jednostavno sam bila pala u neki zimski san. Doduše, imala sam i obaveza kao da se izvadi malo, ali onda je došlo ono današnju sutra ću, pre neki dan sam takođe htela da vam snimam. I sad kako krenulo ovo lepo vrijeme, izađem ja ovak tako nešto napolje, ovako u kratkim rukavima, i onda mu uhvatila neka prehlada, onda kao ajde neću, prehlađena sam da ne bude da se vadim na to. I eto, kažem, danas ću, sutra ću i nikako da krenem, jel da? Između ostalo, kao što vidite, ovdje je haos živi, jer se kreči, što ja kažem, sa ulice. A pošto ovih dana šetam i priroda se budi, evo trešnjica, trešnjica je napupila, zuva je već odavno krenula, krenula ona forzicija žuta, ima tu neke voćkice su počele da svetaju, znači sve se budi, rekao ajde malo sad i ja da se razbudim, da vam se javim, čisto da ne bude, jer jako puno vas mi je pisalo na raznim medijima i slalo poruke i samo da se javim da sam živa, jel, da sam dobro. Hvala vam što se brinete za mene. Ništa se nije strašno desilo. Kažem, bila sam preokupirana nekim privatnim poslovima, nekom gradnjom, izgradnjom, renovacijom i uspavalo me valjda to vreme jedno, nikako da dođe ovo lijepo vrijeme. I sve čekam danas će, sutra će, a vidim sad baš evo i trava. I trava bi mogla da se kosi. Znači, sad kreću oni prolećni radovi. Htela sam ovom doma snimim forziciju i zovu. Ja volim zovu zbog toga, mnogi je ne vole, ja je volim. Zbog toga što ona meni kaže, došlo je proleće. Zova prva kreće od svih ovih biljčica i kad zova krene, onda je to tu. Onda ja znam da smo mi završili. Mada kažu kad bagrem procveta, onda nema više, ili kad vidite laste, nema više. Evo je i forzicija. Forzicija lipo cveta. To je što se tiče, evo i orgovan, ma sve je nešto krenulo i ljubičice. Još šta je ljubičica, nisam ni vidjela to gdje je toliko puno ljubičica. Evo i, to su ove divlje ljubičice. I evo i orgovana. Znači sve kreće, sve se budi. Još se neko probudio, moram da vam kažem. Srećko, izvoli, 5 minuta slave. Šta gledaš, ptičice, jel tako? Ode. Eto, inače, sada, pored svega ovog, dolazi cveće i jedva čekam još jednu nedelju dana, pa ćemo moći da izbacimo cveće napolju, da sadimo baštu. Ja sam crni luk posadila, on već niko, već ga beremo, to sam zimus uradila, jesenas. Lea, ajde se pozdraviti, tako, odlično, odlično. I a što se cveća tiče, tu čekamo malo, kažu da od polovinom aprila je najbolje. Šta još imam da vam kažem? Osim ovog velikog krečenja i sređivanja, znači proleće ide, sad je vreme da se sredi. I kuće iznutra, iz polja, i sve neki poslovi. Jutro sam stajala ovde, to jest bila sam u kući, pa mi se učinilo nešto ovde na njivi da vidim. I držemo nakon ono moju prvu jutarnju kafu, kada ono srne. Baš su blizu došle tu. Ja sam jutro si zašla da vam snimim, sad ću vam pokazati. Sad ću samo da vam pokažem kako je lijepo kad ustanete ujutru, koliko ćete vi to moći da vidite. A ovde, na livadi su srne. To jest na njivi, koliko ih ima, 6 komada.
Nadam se da ćete uspeti da vidite. E sad ne znam koliko se to moglo videti, ali jako lijep prizor je i onako baš sam bila privilegovana. Mislim, kako je to divno, vi se probudite ujutru, pijuckate kaficu i gledate u srne. Pošto god lijepo, je li tako? Kasno je, već sunce zalazi i danas je bilo oću neću. To snimila sam, moram da vam se pohvalim da je Sima narasto i da je skoro veći od Srećka, iako ima po godine, koliko ima, 7 meseci sad. I dobro se slažu jako. Charlie nam je pobegao, čim je video neke zgodne cice i nije se više vratio. A ova dvojica su sad ono, baš dobri pitaši. Samo šteta što Sima ništa ne čuje, tako da ima puno baš posla oko njega. Odoše. I eto, kažem vam, od svega pomalo. Ništa posebno. Šta se dešavalo, dešavalo se. A nadam se da ću sad uspeti malo da budem konsekventnija. Da malo češće snimam, jel ove. Drago mi je. I koliko sam ja shvatila da u ovama uopšte nije bitno šta ja vama snimam. Važno je da me gledate. Vidite vi ovo. To je ljubav. I ovo, kako je to ljubav, što go... Ajde, lajce, kazi nesto. Kazi nesto za jupsi, tupsi. Da. Inače, kod mene svuda životinje okolo. Kerovi, mačke i ostali. Znači, evo, svečano obećavam da vas neću više tako zapostaviti. I da ću vam se javljati, da ćemo snimati. I mislim da ćemo nastaviti ono da smo stali kod Kineza. Pa ta azijska jela da isteramo na neki kraj. Tu cijelu seriju, pa ćemo posle svašta nešto drugo. Ju, na zdravlje. Na zdravlje, da ti sunce uči. I malo događaj sa salaša. Sad ćemo cvijeći, tu smo i prošle godine, možda baštu. Spremati, svašta nešto, uglavnom. Družit ćemo se, jel te, kako ja to volim da kažem. Lepo je vreme. I svi uživamo i sad kako je sunce došlo, onako baš je sve živnulo. I priroda, i životinje, i sve ti živnulo. I sve se budi, evo probudila sam se ja. Eto, toliko za sad, jedno malo kratko javljanje, samo da vam kažem da sam dobro i da mislim na vas i da mi nedostajete, a sam bila malo lenja, nisam se organizovala. I eto, šta sad da radimo? Tako je, kako je. Smatram onako kao to mi je bio mali neki godišnji odmor. Nema veze. Toliko je za sad od mene da ne dužim i da ne palamudim, pa se vidimo u sljedećem javljanju. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.